Još jednom sve čestitke. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. Vidite, utvrdimo nešto zaista lepo. I predstavit ću vam gospođu Marinu Simić, doktorku veterine i vlasnicu čudesne pekare. Dobro jutro. Dobro jutro, Bane. Dobro mi došli. Hvala vam. Po čemu je vaša pekara tako čudesna? Da. Naša pekara je čudesna po izboru ove poslastice koje mi nudimo za kućne ljubimce. Čudesna pre svega zato što je to novo na našem tržištu. Do sada nije viđeno, niko nije to radio. A u pitanju su sve prirodni sastojci. Znači, svi ovi proizvodi su kompletno od proverenih sastojaka upotrebljivih za ljudsku ishranu. Da, to je zanimljivo da ćemo i mi se malo poslužiti posle emisije. Recite mi šta je sve sastav, šta sve imamo? Ovdje vidimo i dve torte. Da, da, da. Pa ovako, mi smo pre svega naše proizvode grupisali smo u dve grupe. Imamo jedno su svakodnevne poslastice za pse, znači ovi keksići koji vidite na ovom tanjiru, koji se mogu davati psima kao nagrada. Ono, znate, pa posluša vas pas, pa vi mu date nešto ukusno i zdravo u ovom slučaju, znači i sveže. Znači, ukoliko se ljudi odluče da poruče ove naše proizvode, imat će nešto sveže. Znači, To je ipak neka razlika, znate, u odnosu na upakovane proizvode na policama koji moraju imati u sebi neke konzervanse da bi mogli toliko da traju i naravno svi oni imaju rokove trajanja, ali ovo je znači sveže, pečeno u našoj pekari, a druga grupa su torte. Torte su predviđene ovako za neka slavlja, za neke događaje i tako. Znači. Odakle ideja da se ovako nešto krene da se radi, obzirom da je ovo novina na našem tržištu? Novina. Pa znate, ideja je proistekla iz nekoliko izvora. Pre svega ja sam veterinar, doktor veterinarske medicine i želela sam da spojim i negde da iskoristim svoje stručno znanje i godine rada, iskustva i studiranja između ostalog i da to primenim na neki način u praksi. A istovremeno sam došla na ideju, pošto ove pekare za pse, znate, postoje u svetu, znate, u Americi postoje preko 30 godina. Pa da malo i mi budemo pa svet. Malo dok kasnimo, ne budemo Evropa, da budemo da svet. Da budemo svet, da, da. Malo kasnimo, ali ja se nadam da će da ćemo naići na pozitivan odziv kod naših ljudi. Gde se nalazite i kako reaguju kada vide pekaru? Da, da, da. Pa za sad naši proizvodi se mogu online poručiti. Preko imamo na Facebooku, imamo stranicu, sajt je u izradi, a proizvodnja nam je u Ovči. Tu nam je, da kažem, mini fabrika, postrojenje. U toku je standardizacija sa HACCP-om, tako da imaćemo znači, te visoke standarde. Znači, za sada poručbina, se planira da, objektu? Za sada samo internet. Da, pa maloprodajni objekat jeste u nekom planu, znate, ali nadamo se da će biti i to uskoro. Sada to je potrebno malo više sredstava. I da, da, da. A kažite mi kako su reagovanja? Šta vam kažu? Reagovanje, pa... Ljubimci su prezadovoljni. Vidjet ćemo kasnije, oni sve to smažu čas posla. Da, da, da. Pa da, mi smo krenuli, prvo smo ispitivali, znate, i te recepte i gledali šta radije jedu i šta ne. To su ljubimci prijatelja i komšije i rodbine. I uglavnom otimaju im. Kad krenu da jedu, onda kao, čekaj, dosta, nemoj sve odjednom da pojedeš, ostavi malo i za sutra. Tako da, Kako osmišljavate, ja vidim ovdje, ovo je baš jako zanimljivo. Da, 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 oblike, pa inspiracije. Stvar inspiracije, malo kreativnosti, malo mašte, i eto. Sve se može u principu. Rekao smo, ovo je novina na našem tržištu. Cene kakve su? Jeste prilagođeni situaciji ili niste? Neki kolege kažu, vaše i moji gosti, mi imamo svoju cenu i ne odustajemo od nje. Držimo standard. Pa znate, cene su minimalne, što bi se reklo, za sav trud i za zaista i investiciju i materijal koji je uložen i za to dizajniranje, ukrašavanje. Jedna ova tortica vam je 1450 dinara, znači sa cenom uključen i transport za uže područje Beograda. E sad, da, nisu baš fiksirane. Miću sam da jeste, da. Kažite mi, ovo je, sad sam je probao lešnik ili čemu mislim? Ne, puter od kikirike. A, puter. Puter od kikirike, znači to nam je jedan od osnovnih sastojaka između ostalog i puter od kikirikija. Jako lepo miriše, ukusan, izuzetno ljubimci vole da ga jedu. I sad taj puter, on je
odličan zbog svojih karakteristika, energetski je bogat, ali ima nizak taj glikemijski indeks, tako da produžava osjećaj sitosti. Znate, ljubimci to kad probaju, oni će biti zadovoljni i srećni i neće tražiti non-stop hranu. Znači, produžava osjećaj sitosti, dobar je i za gubitak masnih naslaga, recimo. A kako to sad da je ta ishrana dobra i za ljude, i za ljudsku ishranu? Pa jeste, znači to je sastojak regularno koji se koristi za ishranu ljudi. Znači nije to ništa sad neki sastojak treće kategorije koji smo mi kupili ne znam gde pa sad kao umešali u hranu za pse. Ne, ovo je zaista torta koju može svako od nas da proba. I ono što jedemo mi, jedu i psi, a sada je obrnuto ono što jedu psi, možemo... Pa možemo donekle, u nekoj meri, ovdje je jedino bitno istaći da tu nema šećera, znate, ipak postoje neke razlike, psima nije dozvoljen šećer, on je štetan za njih, tako da... Štetan je i za nas. Pa štetan jeste, ali mi volimo, ali tako, pa sami sebi udovoljimo, njima baš imamo šansu da odaberemo, da im damo nešto što je zdravo, tako da mi koristimo med umjesto šećera, znači nema ni veštačkih zaslađivača, oni isto jako mogu biti štetni, tako da... Svi koji žele da iznenade svoje ljubimce, podržavaju se i psi i mačke ili samo psi? Samo psi. Mačke nešto ne preferiraju, ne vole. Da, mačke se ipak drže mesa. Dobro. Mogu da vas potraže na Facebook stranici i da poruče tortu ili kolač. Jel planirate nešto novo? Pa... Jel svaki put nešto novo ili... Svaki put recimo ove torte mogu da nose naslov ime vašeg ljubimca, znate, mogu biti personalizovane. Znači, vi nas pozovete, kažete, ne znam, sutra je rođendan, ne sutra, u stvari za 3 dana, recimo, bar nam dajte 3 dana da mi to organizujemo i spremimo. Za 3 dana je rođendan mom Žiletu ili Jakiju ili kako već nebitno. I onda može torta. Mi to možemo lepo da ispišemo, da ukrasimo, sreća rođendan, Jaki ili nešto slično. I Jel preteruju klijenti kada su ne samo želje u pitanju, nego i sa psima, poistovjećuju ih sa svojom decom? Da, pa znate kako, da i s nami, psi se danas tretiraju kao članovi porodice. Jel stavljaju svećice pa da pas malo dune? Da. Naravno. To je sve ljubav. To je sve ljubav. Ko baš duva u tu svećicu. To je sve ljubav. Ko voli životinje, voli i ljude i nema šta. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Nešto kasnije ćemo se i sami zasladiti. Javite se, poštovani gledalci. 310.011. Nagradit ćemo i vas. Ako neće vaš ljubimac, pojedite vi i zasladite se. Probajte u svakom slučaju. Tako je. Hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala vašim prijatnim i lepim prijateljicama i gledamo se nekom drugom prilikom. Hvala, Branimo.